Levo nel suo nuovo video Dana Sigramo Minecraft. Dana Sigramo Minecraft. Preživljavanje. A prije svega ostavite like i subscribe. A sad idemo na video. Idemo u video. Ajde, učitaj se malo brže to. Survive. Znam da moram preživjeti. Aj, ovo je najgori spawn ikad. Šta je ovo? Nije bonus chest. Čekaj, ovdje sam ga negdje vidio. Da, gdje si? E, tamo je. Ne znam zašto ovak daleko stave chest bonus. Ma mislite da ga nemate? Zapravo i tu. Mislio sam da će stvari pokraj villagea. Šta je ovo bog te stvorio? Čekaj, ja ću ovo zakopat. Ovo na drugo mjesto. Daj ti ovo ovdje. Znam da se to nikad ovak ne kreće. Prvo kreće od drveta, ali sam ja uzu sad bonus chest. Tako da ću ovo zakopati jer ne znam šta će mi to. Šta imam unutra? A niš posebno. Šta? Nemam. A imam eks. Zamisli, nemaš eks. Au. Bonus često. Joj, Bože dragi. U mi inventori već. Adi to od punog. Jesam mutav. Aj sad da iskopam drvo. Da napravim. Sad idem po cobblestone odmah. Zato što imam i hrane. Onda kasnije idem tražit village. Sad da vidim šta bi mogo. Kasnije kad nađem village. I molimo se da ga nađem. To jest ja se molim. Evo ovo nek tu bleji. Šta sam ja čučno? Nisam muta. Krava! Daj mi svoje meso odmah. Pa umalo sas. Sad idem tražit. Pa koliko uspio ovo prokopat? Prokopa. A bog te stvorio koliko drvo. Kao još ima. No. A neću še kupat. Ne da mi se. Da, učinilo mi se ko cave. Neko ornjača dolu. A nije sigurno ko ornjača. 100% je ko ornjača. A, lisica. Jel ti možeš uzeti drt? Ili diamond? Ne bi ti niš dao. Ali sam pitan. Uzeš dosta drveta. Dok mi ne pukne eks. Znači koliko mogu uzimam drveta. Dok ne krepa eks. Samo je eks brži od golden egg. Duži traje od golden eggsa. Ajde, please, pukni, ne da mi se više. Kopat sa wooden eggsom. A bo, koliko ovo traja kad je na samrt. Jes, sad, jes, jes, jes. Ajde, pukni me. Jes, taman za drvo. Taman za drvo do kraja čita. Koliko imam? 40. Nisam ovo očekio. Veće mi vrata, nemam ni crafting table. I kuše isto. Imam prvo napraviti neki mač. To je stikove. Onda ovdje. Sad idem dole malo uzeti cobblestone. Sad dole ovo. Onda idem tražiti village.
Sam ja nemam ove sreće da se ovdje stvorim. Pišite dolu u komentara kako se vi stvarate u sred džungle. Šta imam dolu kopat? Nisam samo ovo uzeti. Znaš ti šta, daj ovak meni. Jesi torč imam. To da mi se bar mobovi ovdje ne spawnaju. Dok upam. Ja i na ovcu nisam našao za krevet. Ovo već noć. Nije. Gdje će meni odmah taj jedan... Da ga zamijenim s ovim. I jedan ovaj. Ček. Kako se ovo pravi? A ovo mi treba slab. Furnit. Poš, sad kad bi ja znao što znači furnit. Do, krava. Krava mi problemi. Aj, tamo. Sad mi dropo ništa. Do. Mislim da će sad ići iz ovoga. Znači, napravio sam sve što sam trebao. Idem ja sad iz ovog bajoma. Već sam vidimo nešto bolje. Ja sam želio naći village. Da svi želimo kad uđemo. Ne želimo vidjeti Herobrine-a. Jer želim se napraviti normalni svijet. A ne sa Herobrine-om da se borim sad. Lagano uđem u creative što najgore. I ubijem ga. Jel to je ovca tu? Ne sam velika i mala. Al svakak daj vumi. Zanimaš me. Jas. Kak sam ja dobio loš spawn. A zašto? Zašto ovo tu postoji? To je Herobrine u bajomu. Znaš su ovaka mala ostrva. Baš nemam sreće. nemam sreće milion posto. Daj mi odmah ovaj flint da se ja s tim ne mučim. Ma tamo piše to. Daš mi flint? Daš flint? Yes. Flint. To. To bože. Šta je ovo normalno ovdje naći? Valdje. Ne misli prvo ko paš drt, a ušu steku svijetu. Aj, pa sam u vodu. Ne znam kad upadnem u vodu, a tražim village. 20 godina kasnije. Joj, gdje sam ja to stigao? Snimam. Ma neće još jest. Ne, izgubio sam helta. Glup sam. A di imam... Zašto? Ne kužim. Kak je ovo drt? Užas neki. Koji se nikad ne mijenja, je uvijek ružan, tužan i dužan, na neki užasni drt. Malo nisam mogao sam umrijeti. Pol srca minus, joj. E, bar dajete krave ovamo. Sada to vidio šip, please, šip, please, ne, kokoš. Zašto kokoš ne daje vunu? Najgublja stvar u Minecraftu. Zato što nije od vuna, au. Bar pola vune da da. Da ne da.
Čekaj, neću lagano samo ovo napraviti. Time set day. Niko nije rekao da ne smijemo ključ time set day. Brunj. Ako to nađem još village, imam najviše nesreće. Moja, kad mi se već toliko mači strošio, jes često. Možda ja ne bi trebao trčati sad. Ovo je gold, armor, gold, bok, što je ovo? Ja tu mi ide flint. Za iron da radim. Može. Jedan ovaj. Ja ću meni sad. To je jedino da... Čekaj, imam neke blokove koji mi neće trebati. Čekaj, umjesto ove mape ću uzeti obsidijan. Umjesto ovog ovo. Vuna će mi treba, drt mi ne treba. Ovo mi ne treba. Znate što mi još ne treba? Ovo, gravel. Znači, evo ga, to ću sve ostaviti. Tako. Daj, postavi se. Ovo. Samo da ovaj drt. Neki. Nekaki drt, sad nisam pročito jer ne znam čitat. Logično da znam, zamislim, ne znaš čitat, a ubrat. I ovaj potato da pojedem. Ne. Ako ne budem našao village da... Stavim ovaj armor. I ovo... Daj to ovdje. Što mogu napraviti s ovim iron nuggetima? To jest ovim. Da, iron nugget. Mogu napraviti iron? Iron. Dva irona. Super. Ovo je već nam kao se da. Daj ti odmah ta dva irona ovdje. Bar sam i našao te. Bar sam ta, toliko irona našao. Mogu se naći nula irona. A šta će moj nether blik? A, hoću naći neke hrane. Ne imam hrane. Šta je ovo ovdje? Crno. Na drvo. Razrušeno. Znate kako bi sad ušao u kreativi našu village? Gdje sam pobjegao odavde. Znaš ti šta, idem ja napraviti boat i pobjeću odavde. Kako se pravi bow sa prestom? Daj da vidim šta će sad. Dobro. Okay, ovako bi se to... E da, jes. To. Aj! Oj, uništio sam crafting table, a nisam ništa. Ne. E da, u inventory. Znači ovako. Sve ću to postavlja tu. I sad idem sam na neko drugo ostrvo. Ili da obiđem ovo. Šta ja nisam postavio ovaj obsidijan, jesam mutav. Čekaj, postavit ću ovo ovako.
A dobit ću oko ugoste, što je ovo dole? Ali onaj bro. Ma idi, prebegaj tamo. Clear. Ne da mi se igrat po kiši. A da nije to nikakvi broj bio. Evo da vidio fini. Evo li mjesto. Kako me zanima? Šta je? A znao sam da nije. Šta sam uopće išao, šta sam trošio gorivo. Ovo je gorivo. Nju, šta sada? Šta? Kaki space marš tamo? Šta je ovo? Halo? Daj da ulazim u svijet. Ne mogu u ovaj. Ne mogu ni u ovaj. Pa ništa, sad je to, to od ovog videa i vidimo se u idućem. Nadam se da ste mi uživali i vidimo se u idućem. Ćao!